Eto, dan za slavlje. Životinje iz savane okupile su se u podnožju ponosne stene. Došli su da proslave rođenje lavića Simbe, sina kralja Mufase i kraljice Sarabi. Bile su tu zebre, slonovi, žirafe. Svi su se klanjali iz poštovanja. Međutim, jedan lav nije prisustvovao ceremoniji. Scar, Mufasin brat. Scar je maštao o tome da postane kralj, ali sada je znao da će to biti nemoguće. Simba će, kad odraste, zauzeti mesto svog oca Mufase. Zbog toga je Scar bio veoma zavidan. Vreme je odmicalo, a Simba je izrastao u radoznalo mladunče, koje je volelo da trči sa svojim velikim ocem i upoznaje svet. Mufasa ga je učio mnogim važnim stvarima. Kao kralj moraš da poštuješ sva stvorenja, od malenog mrava do okretne antilope. Objasnio mu je. To je zato što smo svi važni i korisni. Svi imamo svrhu. Tako smo povezani u velikom krugu života. A Scar? O ne, nije odustao. U stvari, imao je plan da postane kralj umjesto Simbe, a da bi to postigao, udružio se sa prepredenim hijenama koje su bile spremne da mu se povinuju. Jednog dana ubedio je Simbu da pođe sa njim u klisuru. Sačekaj ovde, rekao je mladunčetu. Tvoj otac ima divno iznenađenje za tebe. Zatim je signalizirao hijenama, koje su cerekanjem prestrašile krdo gnuova. Životinje su u stampedu jurnule u klisuru i... U pomoć! Simba je bio u opasnosti da ga krdo pregazi. Pokušavajući da bude dovitljiv, Scar je otrčao da upozori Mufasu, glumeći zabrinutost. Mufasa, požuri! Krdo je poludelo! Video sam Simbu tamo! Povikao je. Kralj je istog trena pojurio da ga izbavi. Zahvaljujući hrabrosti i snazi, uspeo je da spase sina, ali se kandžama zadržao za samu ivicu strme litice, ne mogavši da se popne. Scar, brate, pomozi mi, molio je Mufasa. Međutim, umjesto da ga spase, Scar je ignorisao njegove molbe, okrutno se smešeći. Bio je to kraj velikog Mufase. Simba, šta si to uradio? Upitao je Scar, približavajući se mladunčetu. Kralj je mrtav. Da nije bilo tebe, još bi bio živ. Šta će tvoja majka pomisliti? Tako je okrutni Scar naterao Simbu da poveruje da je sve ovo bila njegova krivica. Šta sad da radim? Očajnički je zajecalo mladunče. Moraš da pobegneš, Simba, rekao mu je stric, želeći i njega da se otarasi. Beži i nikad se više ne vraćaj. Nažalost, siroti lavić mu je poverovao i bežao. Scarov plan je uspeo. Zli lav je postao kralj, vladar savane. Simba je ostao sam, daleko od kuće. Ipak, sreća mu se osmehnula, jer je ubrzo upoznao dva izuzetna prijatelja, bradavičastu svinju Pumbu i merkata Timona. Simba je bio tužan i nije želeo da sa njima priča o tome šta mu se desilo. Međutim, Timon je uspeo da ga uteši. Moraš da ostaviš prošlost za sobom, rekao je mladunčetu. Naš moto je Hakuna Matata, što znači bez brige. Da, tako je. Hakuna Matata, živi bezbrižnim životom. U društvu ova dva veoma fina prijatelja, Simba je započeo novi život u šumi i otkrio da je ona bila divno mesto. Među drvećem je bilo dosta reka za igru i lijana na kojima se njihao. Naravno, Simba nije voleo da jede insekte koji žive u žbunju. Međutim, naučio je da treba da se pridruži drugarima. Bilo je tako lepo smejati se i igrati. A kako je vreme prolazilo, Simba je izrastao u snažnog i hrabrog mladog lava. Međutim, jednog jutra, lavica koja je došla izdaleka ugledala je Pumbu i spremala se da nasrne na njega. U pomoć! Povikala je bradavičasta svinja bežeći. Međutim, kada je Simba pritekao Pumbi u pomoć, shvatio je da je lavica zapravo njegova prijateljica Nala. Simba nije mogao da veruje svojim očima.
Kako je lepo ponovo biti zajedno. Međutim, posle mnogo osmeha i zagrljaja, Nala mu je ozbiljnog pogleda ispričala kako je savana, otkako je Scar postao kralj, postala tužno mesto. Dozvolio je hijenama da preuzmu ponosnu zemlju, objasnila je Nala. Nema više hrane, nema više vode, ti si nam jedina nada. Nala je molila mladog lava da se vrati do ponosne stene i postane kralj. Međutim, Simba je to odbio. Iako je prošlost bila daleko, on je i dalje osjećao krivicu zbog očeve smrti. Međutim, jedne noći, drugi stari prijatelj pronašao je Simbu. Bio je to mudri babun Rafiki. Rafiki je nasmejano pokazao ka nebu i među zvezdama se pojavio veliki blistavi oblak. Oblak koji je imao Mufasin lik. Ti si moj sin, jedini pravi kralj, rekao je Simbi. Moraš da zauzmeš svoje mesto u krugu života. Da, Simba je znao šta mora da uradi. Zajedno sa Nalom, Timonom i Pumbom vratio se u savanu, u svoje kraljevstvo. U savani je izbila strašna oluja. Kada je Simba stigao do ponosne stene, ugledao je svoju majku Sarabi kako leži na zemlji. Scar, taj bezdušni siledžija, udario ju je, jer se lavica usudila da mu se suprotstavi. Međutim, sada su se okolnosti promenile. Sklonite se, urliknuo je Simba, izazivajući svog strica. Scar je bio zapanjen što ponovo vidi Simbu, pa ga je podsjetio na dan kada je Mufasa umro, ne bi li ga obeshrabrio. Da nije bilo tebe, tvoj otac bi još bio živ, nadvikivao se sa grmljavinom, tako da ga svi čuju. Zatim je, uz pomoć hijena, odgurao Simbu prema ivici ponosne stene, sve bliže, bliže i bliže. O ne! Mladi lav je ustuknuo, okliznuo se i kandžama jedva pridržavao za ivicu stene, baš kao i Mufasa nekada davno. U tom trenutku Scar se cerio, siguran u pobedu. Tvoj otac je imao isti izraz lica kada je umro, a sada ću ti odati jednu tajnu. Ja sam ubio Mufasu. Simba je razrogačio oči. Sada je znao. Nije on bio kriv. Scar je bio ubica. Zatim se, skupivši svu snagu, bacio na nemilosrdnog lava, pribijajući ga na zemlju, dok su Sarabi i ostale lavice iz čopora oterale hijene. Odlazi i nikad se ne vraćaj! Simba je zarežao, pokazujući zube zlom stricu. Scar se okrenuo kao da će otići. Međutim, iznenada je pokušao da napadne Simbu s leđa. Srećom, mladi lav je bio okretan i u tom trenutku Scar je pao sa litice. Bila je to pobeda. Simba je postao novi kralj lavova. Zahvaljujući njemu, savana je ponovo bila srećno mesto, puno radosti i mira. Nešto kasnije, jednog sunčanog dana, Rafiki je podigao novorođenog lavića prema nebu. Bio je to sin Simbe i Nale. Tim gestom mudri babun objavio je životinjama da se rodio novi princ. Sve životinje su slavile, okupljene u podnožju ponosne stene, srećne i ujedinjene u velikom krugu života.